Dobar dan. Ja želim pre svega da se zahvalim što ste došli na ovu našu konferenciju za medije, svim predstavnicima medija i želim da kažem sledeće. Da Skupština krši zakon, to vidimo na mnogo primera. Recimo, mi radimo već dugo bez sekretara generalnog sekretara, sa zamenicima koje nije imenovao ovaj skupštinski saziv, već su preuzeti iz prethodnog, što ne može da bude ispravno, jer zamenike treba da imenuje ovaj skupštinski saziv i taj nedostatak generalnog sekretara se u Skupštini i osjeća. Kada ćemo ga imati? Kao poslaničko pitanje smo to postavili. Kažu da će biti izabran. Kad će biti izabran? Vidjet ćemo. Ono što se dešava trenutno u Skupštini i zbog čega javnost ne treba da bude obaveštena, mi sasvim dobro vidimo u ovom zakonu o državnoj upravi, koji se pre svega odnosi, koji je na dnevnom redu ovog zasedanja, koji bi pre svega trebao da reguliše učešće javnosti, aktivno učešće javnosti u izradi zakona i podzakonskih akata. Taj zakon je bio na raspravi pre godinu dana, zajedno sa Zakonom o planskom sistemu Republike Srbije i jedino ima i smisao ako zajedno budu u raspravi ovde i jedino ima smisao ako i predlog izmene Poslovnika rada Vlade bude na toj raspravi. Jer mi ne možemo da zaključimo koji su vidovi učešća javnosti, znači zainteresovane javnosti u izradi zakona, dok ne vidimo kako je to regulisano Poslovnikom o radu Vlade. Međutim, Vladi ne odgovara da javnost očigledno bude uključena u što većem broju u izradi zakona i podzakonskih akata, te je i ovaj zakon koji bi trebalo da predstavlja usaglašavanje sa evropskim zakonodavstvom odrađen na srpski način, odnosno označen je kao i svi takvi zakoni tako da odgovara vlastima, a ne da odgovara javnosti. Zbog toga i javnost već trpi zato što ne možemo ni da raspravljamo o zakonima koji su na dnevnom redu, te tako mi očekujemo da će se rekonstrukcija Vlade dešavati nekako uzgred. Šta to znači uzgred? Evo, uzgred smo izabrali guvernera Narodne banke, negde zatrpanog između tačka dnevnog reda koja je bila zatrpana u druge zakone. Verovatno ćemo tako izabrati i ministre koji će se menjati u Vladi kao neku tačku dnevnog reda o kojoj nećemo uspeti ni da raspravljamo. To je nedopustivo za jednu zemlju koja sebe naziva demokratskom, jer ovde demokratije očigledno nema, vlast je autokratska i u skladu sa tim se i ponaša. Hvala puno.